Kažem, kad sve znaš, juče mi u toaletu bili, kaže, slušaj ovo, molim. Kako je, poprsko vodom? Ja znam da će onda dođe na tuširanje i hoću da, naravno, ali on se tušira jedno dva minuta onom hladnom vodom, razumeš, ledeno. I kaže meni Milica, kaže, aj, jesi to krenula, kaže, na tuširanje, pošto ti je momak otišao u tuš, kad bi, koliko ti znaš, sad nemam pojma ko je, kad bi, jesi ti normalno, razumeš. Znači, ti zauzeta, znaš, kad se on šta tuša. Ona zauzeta? Zabavila sam da pikiraš tačno. Šta je ona zauzeta, druže? I da pikiram, šta ti imaš s tim, ti pa zauzeta, devojka. Pa da, ali što tebe boli dupe? Već se pričalo da... Što tebe boli dupe? Sedela je tu na garnituri, kad je on sedao, došla je u pub, ne znam kad je došla u pub. Just. U prethodnih dva meseca, došla je kad je on došao i sedi tu za stolom i buljenje. Šta je ona, bre, zauzeta? Ta nije... Ja vam apustim. Seks imala, ovde ne znam koliko duša. Znaš, kad bi ja razmišljala tvoj dečko kad ide na sve, boli me dupe. Normalno. A šta i da je tako, i da ja stvarno tipujem kad on ide, jer to tebe ugrožava. Imaš dečka, dečko, imaš devojku. Ovo stvarno imaš dečka. Imaš devojku, evo te mogu da... Imaš devojku, imaš devojku. Pa razumeš? Pa je, drug, ja sam kum. Ipo te razumeš, nego došle ove i koji imaju dečka da gledaju. Meni je slađe hit kad se zaljubi. Aj, nemoj zajebavati, majke. Ne mogu da gledam za... Ja sam za tebe. A šta vredi, šta vredi kad su udice bačene? Vataju ga na bućkalo. Nema veze, i da ga vataju, meni odgovara to, majke. Dečko ima ovdje... A zato će fasovati mali na Zlatiboru. Ja bih volala. Pa ja je znam. A što da slađu? E, slađu. Nema veze, bit će na Z pa da jebe rak raka. Zagreb, Zlatibor, isti džav. Ja te podržavam. Ja te podržavam. Ja te podržavam. Što se mene tiče, udaj se u Zagreb da imam kod koga da dođem. Samo da se udajem. Čekaj malo da se... O, bilo bi ti loše. O, bilo bi ti loše. Ih. Nije, udaja je lepa stvar. Sve misli kako bi slađa. Kako bi slađa už. Slađa bi ima takvu krajera počela kamatu da radi. Materijalista. Dođite mi toliko i toliko puta 20%. Samo bi sedela i ovako nosi dva telefona i samo bi skupljala. A onda ne kapiraš, ti ne kapiraš. Meni nije to za mene, ja ne mogu, ja moram bude slobodna. Pa slobodna si šta, viš da dečko samo trenira, viš da mrtav budeš. Viš da onda je devojka mu su slobodi. Imaš pravila ponašanja, nije to jednostavno tako. Imala sam ja vezu, znam ja kako to izgleda. Imaš Porsche, pa ga pališ onda kad on kaže da ga upališ. Ma palim, ja moj auto kad ja hoću. Ne mogu da odem na Zlatibor, on u Americi, ja ne mogu da odem na Zlatibor. Čekam da se on meni javi oko 3 sata, napolje od 40 stepeni. Ako odem na Zlatibor, reći će, što me nisi pitala za Zlatibor? Ti misliš da možda da je što?